I ćao YouTube, ćao svima, dobrodošli u još jedan moj novi video. Jej! Ja kad kao ura! Za naši video imamo moju kolekciju torbi, zato što sam u proteklih 2 godine kupila dosta torbi i generalno ja baš volim torbe i mnogo volim da imam u svom garderoberu, ormaru, kako god, dobru torbu, dobru ili tašnu, kako god, dobru jaknu i dobre patike. To je nešto na što ja dajem najviše novca. Kad kažem najviše novca, znači sve ove neke torbe su bile do maksimum 200 eura. Mislim da nema ni jedna preko 200 eura, tačnije njihova vrednost je i veća, ali sam ih ja kupovala na sniženju i tako dalje, zato što živimo u Italiji, onda znate da su skoro svi ovi brendovi italijanski, nisu svi, ali skoro, i samim tim su jako veliki popusti u Italiji, kad odete u neki outlet ili u neku radnju, kad je popust, zaista je popust, tako da sam ih kupila za nekih od 150, 100 do 200 eura maksimum, čak i možda jedna je bila 250 i to je to, tako da su sve ovo budžet torbe i nadam se da ćete uživati i želela sam da vidim da li će se vama dopasti ovaj tip videa, tako da obavezno pišite u komentarima ako vam se dopada, da vam snimim možda i moju kolekciju obuće, štikli i tako dalje, imam stvarno svašta nešto što bi mogla da vam snimam, ali pre nego što počnemo na ovaj video, ne zaboravite da ostavite jedan like, jedan subscribe i ja vas ljubim puno. Hajde da počnemo. Evo ovako, prva torba koju imam i moja prva kupovina jeste Michael Kors torba. Znači ovo je prva torba, je li prva ili druga? Mislim da je ovo prva, alajte, mislim da je ovo prva, u pitanju je Michael Kors torba. Ja sve svoje torbe držim u ovim kao kesicama da bih čuvala. Zašto sam uzela ovu torbu? Bila sam sa prijateljicom u Torino i kada sam je videla, ja sam morala da je kupim, iskreno, zato što mi se mnogo dopala. Prvenstveno mi se dopala zato što onako može svašta da vam stane u nju i ona izgleda ovako. Iako nešto kao nisam fan Michael Korsa i nedostavno kada sam je videla, mnogo mi se dopalo u izlogu i kada biste vi znali šta se ima u Michael Kors radnji, kada vi uđete u radnju, znači, ja ne znam zašto je taj ovaj brand tako pocenjen, kada je ja zaista dobar i kada možete stvarno svašta nešto da nađete od patika do garderobe, do torbi, stvarno je bilo ono svega i svačega. I ova torba je koštala negde oko 280 eura i ja sam je na sniženju platila 130, tako da sam je kupila za 130. Baš smo otišle kada je u Italiji najveće sniženje u februaru bilo, ja mislim. Nisam sigurna da li je bilo januar ili februar i bilo je bukvalno sve do 50%, tako da, evo, to je ova torba. Znači, ovako izgleda kada se, mislim, kada se otvori. Znači, imate i ovde ova dva zadžepka, što se meni najviše dopada. Znači, baš sam je koristila i malo mi je i ova boja kao da je malo se isprljala, ali ono kao nema veze. Ipak sam je jako dugo koristila, već 2 godine, tako da, evo je, to je to. Uz nju, naravno, dobijete i ovaj lančić, koji iskreno ne stoji lepo. Znači, ne najlepše kada se nosi ovako, ali možete naravno i s ovim lančićem da nosite ukoliko neko voli, želi, ali ja iskreno niti volim, niti želim, niti mi se dopada, redko kad sam je nosila, tako samo u inostranstvu da me niko neće ni videti. Sad idemo na sledeću torbu, znači druga po redu jeste Karl Lagerfeld. Znači, ona je u ovoj kutiji. Kupila sam je u outletu, mislim sam je platila 100 eura. Iako ova torba generalno nije, i dalje imam čak i cenu. To ću da vam kažem koliko sam je platila. Platila sam je 99 eura, a koštala je 165 i bilo je 40% popusta. Kad je dalje imam cenu, i ona izgleda ovako. Ove torbe su bile baš popularne i mnogo su slatke. Ali ovo je najnepraktičnija torba ikada. Znači, pogledajte, vi kad je otvorite, kao slatka je. Naravno, dobio bi lančić uz nju, ali ja volim da je nosim. Tačnije, išla sam na neku proslavu i onda sam je nosila ovako kao pismo. I kao, lepa je. Ali ova torba je toliko nepraktična. Kada bih ja mogla sad, evo, na primjer, jedna stvar. Evo vam jedan test. Znači, kada želite dezodorans samo da stavite, ona nećete se zatvoriti. Znači, to je toliko, ova torbica je toliko nepraktična da je to neverovatno i zato ne volim da je nosim nigde, ništa nešto specijalno, mnogo je teška, ali mi je lepa i ako bi mi se uklopila uz nešto, kada mi se uklopa, nosim je, ali i volim i draga mi je. I eto, to je to. Ona izgleda ovako. To je to što se tiče Karl Lagerfelda. Idemo dalje, samo sekund da bi ja ovo spustila. Idemo dalje. Sljedeća torba jeste, koju sam kupila, ići ćemo tako pre... Čekaj. Sljedeća koju sam kupila jeste Pinko torba. Toliko sam želela da imam Pinko torbu, ne mogu da vam opišem koliko sam želela. I mnogo je lepo kad sebi ispunjavate želje. Evo, priča iz ove torbe je pa neverovatna, ali ajde kao prvo da vam je pokažem. U pitanju je ova Pinkova torba. Znači, prelepa je. I ono jedino što mi se ne dopada kod ove torbe, zato što bih ja volila kada bi ovaj lanac bio manji i kada bi ona mogla da se nosi ovako. Mislim da bi bila mnogo lepša, mnogo praktičnija i tako dalje. Ovako mi je, ono, osjećam se kao poštar i iskreno kažem, nisam nešto najzadovoljnija njom, ali
pogledajte, znači može ovdje bukvalno da stane šta god želite, tako da je baš onako za, može da stane svašta, ovo sam dobila u njoj i ovo čuvam, ja volim da čuvam ove stvarčice. Tako da to bi vam bila ova torbica, priča iz ove torbice kako sam je dobila. Ja sam otišla sa svojim tadašnjim simpatijom u kazino i sjećam se da sam skupila tad novac za nešto, ne sjećam se zašto mi je trebao i ova torba je pošla negdje oko 250 eura. Ja sam otišla sa njim u kazino i mi smo tu osvojili novac i on mi je dao novac za torbicu, tako da je ispao poklon, tako da ovo nisam kupila ja. Iako sam ja osvojila taj novac, kao osvojila sam taj novac ja lično, ali sa njegovim parama. Tako da ovdje je na kraju poklonio to. Da, ako to već ima svi, pa ima. Tako da ove torbice sam dobila na poklon i obavezno mi pišite u komentarima kako, de i kako i da li mogu da skratim ovaj lanac, zato što bih i ja nosila najradije ako ćete iskreno ovako i mislite da bi tek tada bilo top, jer ovako je mnogo glomazna, mnogo teška i nije iskreno toliko praktična, ali je volim i Pinku volim zaista, tako da eto. To je to što se tiče ove torbe. Koju sam kupila sljedeću? Sljedeću sam kupila ovo. Ovu replay torbicu. Ovu rozu. Bile su crna roza i fluorescentna zelena. Meni se najviše dopala roza. I ovog torba je koštala oko 8000 dinara. Znači nije bilo ošto ni skupa, ja replay volim. I najviše volim da je nosim kada je nešto crno. Ili kada sam cijela u crnom ili možda čak cijela u belom. Tada najviše volim da je nosim. Inače ovako ne volim nešto da je nosim. Baš volim da je nosim da razbijem neku jednostavnu boju na sebi, tako da evo, to je ova torbica. Iza nje priča ne postoji, prošla sam, vidjela sam i kupila sam je, tako da dopalo mi se jako, a pogotovo zašto je koštala, nije koštala mnogo, tako da sam je zato i kupila. Sljedeću torbicu koju imamo jeste ovu Guessovu torbicu. Najviše mi se dopada zbog ove tračice i ja nju najviše volim da nosim uz neku trenerku ili kada sam sportski obučena. Ovo mi je baš onako torbica za svaki dan, pogotovo zimi. Najviše volim da je nosim zimi, ne znam zašto, zato što mi je onako baš zimska uz jaknu i dopada mi se ova tračica zato što kada je obučete, pogledajte, ono je interesantno. Tako da je ono ova torbica za svaki dan. Nju sam kupila, tačnije mama mi je kupila u Beogradu i zašto je pronašla, bila na nekoj akciji, onda mi je kupila i dok sam još bila u Italiji i kupila mi je divam, eto tako za svaki dan. Tako da to je to, to je ova Guessova torbica. Idemo dalje, sljedeće što imamo, da, jeste ovaj rančić. Ovaj rančić nije nikakav brand, znači ne znam gdje je kupljen, možda je kupljen u Dajhmanu ili tako negdje, nisam ni sigurna, ali ja ga obožavam. Zato što ja mnogo volim, kada sam sa sestrom djecom, najviše tada volim da ga ponesem. Kada znam da moram da ponesem mnogo stvari, ili kada moram da ponesem sa sobom mnogo stvari, ili kada sam sa njima da ne mora torbica da mi pada, ja ga lepo uzmem i okačim ga na leđa i bukvalno je presladak i mnogo volim da nosim rančiće. Tako da eto, ovaj rančić iz Dajhmana, ali pralep i ne znam koliko je bio. To bih samo morala da vas lažem, također i ova Guessova torba, stvarno ne znam. Idemo dalje, sljedeća torbica jeste ova torbica. Sada ću vam pokažem. U pitanju je Versace jeans torbica. Iskreno, ja sam je vidjela, bila još pre godinu dana kada sam gledala ovu Pinku torbicu crnu. Ali nisam željela da kupim dve, zato što sam, kao što sam rekla, skupljala novac za nešto i onda nisam željela da odvojim. Ali sam zato ove godine je pronašla na sniženju za 130 eura. I ona izgleda ovako, bukvalno je pravo. Znači izgleda ovako. I meni je bukvalno onako kao savršena mi je, stvarno obožavam je. Čim sam je vidjela i kad sam gledala na sniženju, morala sam da je kupim. To sam je kupila sad u augustu u Italiji na njihovom sniženju. I to je ova Versace jeans torbica. Bukvalno je iskreno pravo. Baš više u komentarima da vam se dobro, meni je savršena. I ono što jedino što me je razočaralo kod ove torbice jeste što nisam dobila kesicu za torbicu, nego sam morala da je stavim u neku drugu kesticu, neke druge torbice, to je jedina mana za ovo, zato što ono kao u svaku torbicu koju kupite dobijete onu kesticu koju možete da čuvete, za Versace jeans ne dobijete ništa i ono to me baš bilo razočaralo, u kojem se bilo bezono, ali why, what the fuck, what happened, kao zašto. I posljednja torbica za danas, i moja koju hoćete iskreno omiljena torbica, jer je obožavam, je bela Pinko torbica. Sada ovdje na ovoj svjetlosti izgleda žuto, zato što mi je žut ring light, tačnije svjetlost, tako da znate, inače je bela, bukvalno je skroz bela. I ona izgleda ovako. I ona je bila 350 eura, ali ja sam je na sniženju platila 180, tako da je ovo bilo bukvalno najbolji ulov.
Ikada, zato što je koštala 350, zato što su nove kolekcije baš skupe. Mislim, poskupile su i evo, ona izgleda ovako. I, znači da vam otvorim, da vam pokažem kako izgleda unutra. Izgleda ovako. I ovo je moja go-to torbica za leto, definitivno. I ono volim da nosim onako preko ramena i onako da mi stoji ovako. Tako da, eto, to je to što se tiče torbica. Tako da, ljudi, dragi moji, eto, žela sam da vam snimim neku moju kolekciju torbice i da vidim vaš feedback da li će vam se ovo dopasti. Ukoliko vam se dopalo, obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe, naravno, i pišite mi u komentarima da li želite možda kolekciju moje obuće, mojih štikli i tako dalje, da vidim da li će se to vama svidjeti. I ono što sam žela da vam ispričam jeste da su ove sve torbice jako povoljne, tako da ukoliko imate novca, ukoliko imate mogućnosti da odete do Italije kada su sniženja, moći ćete pronaći zaista baš onako jeftine komade, a jako dobre, tako da, na primjer, ova torbica bi u svakoj drugoj radnji ili kod nas bi koštala sigurno 350 eura, a ja sam je na sniženju platila 180, da ne pričamo o nekim drugim torbicama i drugim stvarima kao što su garderoba i tako dalje, tako da Italija je zaista za shopping broj 1, tako da koliko imate mogućnosti, obavezno da dodate u Italiju u shopping. To bi bilo to, ja vas ljubim puno i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Bye!